Это, драги наши, на Доброе утро. Да, доброе и прекрасное утро. Прохладно. Ваня на мне минус единица, а мне все страшно. Знаете, как ты нас скажешь, морозно. 20 секунд идемо. Да. Ваш... Идемо у Шварцеву, вы скажете из Загреба, знаете где это? Место. На вадженье крови. Место. Я идем вадить крв. Треба би решити još i manje, međutim, sustav HZZO-a vam je malo u banani, čeka se manje od 2 godine. Znači, to je ono, čekamo nešto, izgleda da ja ću morati za 2 godine, kad se bude idući manje radi, otići privatno, jer bez privatnoga ništa, ovo je. Izdvojit bila je u kunama oko 10.000 kuna, a sad ćemo vidjeti u eurićima, tako da idemo u Švarcu. Današnji plan je sljedeći da mi idemo danas još i na HZZO Plovićevo i trebali bi malo skoči do DM-ova. Ha. I tako da ono... A dobro, ovo potom je zadnje što se nazvojilo, to ćemo vidjeti na malom i kako će biti. Ne mogu vjerati. Ja ne mogu to... Oni stavno, gdje su što djeti? Pa zadnje se naravno, vidjeti. Da. I ni za 4 ništa. Ma ka? Koja kultura? Pa mi živimo u Republici Hrvatskoj gdje se više ne poštuje ništa. Nema da bi... Da bi vozači pustili pješake na zebre i da bi ovo... Kako? Ima, ali rijeći se. Prijeći ti šleperi i kamionđe, a sad nego ovi tulci. I hitro. Da. Tako da... Ne znam šta bi čovjek više rekao. Jednostavno... U malim sredinama je to sve potpuno drugačije. Ti u maloj sredini tako možeš lijepo i skušla dočekati i svašta nešto. A ovo je, evo vidiš ovo. Sad smo prešli svim, pa ćeš ići lijevo, pa ćeš ići desno. I onda mi neko nešto je... Stalno negdje nekakva ograničenja imaš, pa to... To svijet nije vidio. Nemam već vjerovat. Ja se probacim tamo, tjerat ću me desiti. Joj, moj Isuse. Treba se nići kroz Maksimus. Dobro, treba. Ne boli smo tamo, nemamo nikakvih zaobilaznica. Ne, da. Ovo kao, hoćeš biti brži. Brži, ali ne hoćeš. To tako. Istina. Istina. I sad sad, nakon 100 metara ću opet skrenuti, 10 minuta grena, to tako, ne znam. Ma nećemo. Misliš? Ne, to ti to sad rade, kuću. Ne.
već je to. Briga moja, pređi na drugo. Upravo prošlo rebaški bus pored osoba. Mogu se jedan autobus staviti i za ovu. Kako se zove, vidjet se svetica. Da ide se svetica do ove, kako se zove, Švarcove. To bi im baš bila lijepa trasa. U Švarcovoj se može okrenuti i vratiti. Eto, daj drugo reći. A mali se pravi ti još. To. Da. Da, da. Kako je tako? Eto odgoja, u pravici. Ovo ti je ovako negdje izlaziti između dva auta. Nije, nego ne vidiš jedno, nije drugo. Pa to ti kažem, da. A, nigore, da. Mi gore je, da. Ti je tako. Ovo. Viš, ovo ima isto mu tako. Da. Ovo majko mi ja sad ćeš odmisliti. Da. I mi ćemo se ugraditi sa njim, pa visite. Ajde. Mi ćemo ti graditi sam, prvišće. Ne izmišaj. Da. Pa su ti garaža unutra, mi garaže sa vojske strane nemamo. Mi ćemo ulaziti, jedni tam par dolazi. Pa kuće. Znači. Mi ćemo to. Nije ćemo lijepo mjetnut ulazak u kućicu i dobro. Sada gdje ti je Žmigavac? Jel? Nisam znam da su to tako ulazi. Ono, izgladi se iz ulicu, već Žmigavac obidit će. Gdje je moja draga, gdje imam mjesto, ono ne vidim joj, to vidim. Skrivam se.
Nema to retrovizora. Da, da. Nema tu retrovizora da uživimo, da pričamo koje je budalaštine. Evo vidim, priča si po jajci. Šta? Jes kad ikad proučila što znači policija? Dobro. Roditelji s malom djecem, da vidimo čovjek sad neće. Ovo radio taksi. Ide se otvorila pipa. Pa promijeni gumice. I sad da ljudi vidite kad se piše nos. Svi koji ne znate puhat nos. Znači će vas masiti. Znači uzmete maramicu, stavite na nos i pušite. A kog ti čekaš? Ajde već da neki zahvrti izme se bila. Da. Je, je. To ti je tak ljubavi moja. Ovako sam malo prije skomentirala, to je jedan mali pas. To je tu pod Vukićem jednim za ogradu zavežen. Tako je. Čekava da gazda i ugazvati se. Da. Ne znam šta će biti našim mališem. Bojim se da jasno se je preteko. Zapravo nije, ali bude vrtić, ne znam. Isto tako. A mala škola, ne znam šta će biti mala škola. I pitan se da li ja što gdje još u Hrvatskoj postoji. Trebalo treće godine ići onda, u vrtić. Ne, samo ne znam, gdje u vrtić. Mama nosi, ajde. Kad se svi vrtići se plaćaju. To kad ja bilo pete gluparije, da su besplatni, da su ovo jesu rani. Mišljeni je danas besplatni. Sve to košta. To je... Ne znam šta bi čovjek više rekao. Da. Ali moramo ga nekako pripremiti za školu. Aha, to da. Moram se nekako socijalizirati sa djecom. Družiti nešto, tamo kod mene nema nikoga, ništa za nikoga. A riba kao kod mene ima, kod mene se ti više manje na tim šegavim dječitima. Šta bi od moje susjede unuk, šta on povuče male gore, on ima sad svoj stančić gore, kužiš, ima dječite, ima ovo, ima, koja igra, koja lopta. Koji badminton? Pa ja kad da sam bio veliki mališa, pa mi smo na ulici igrali na rubove, graničara, nekad i odbojku kad nam se dalo, ali najviše smo pucali po ovom, po graničaru, jer to nam je baš bilo ono sporo. To ona skakaonica, ono, pa gumi smo nekad znali igrati, ono. Sad šta? I što se neću igrati, ne znam. A ne bi bilo.
Ajde, lalaj. Evo ljudi, sad ću vam pokazati o čemu se priča. Ova zgrada. Vidite. Tu ću ja ući. I tu ćemo ući. Da, tu ćemo ući. I tu vadim krv. A mi se vidimo... Vidimo kasnije u nastavku. Da, u nastavku. Do tada, lijep pozdrav. Eto, dragi naši, mi gotovi. Sad ćemo čuti ovu tajnicu. Sad ću dobiti kavu. Prvo dok si idemo tamo dok se spojimo. Ajmo mi tamo, da mi opet ne bi otišli doma. Ne, da, dok završimo sa poslom. Idemo svim. Mi prvo u tvoju Klovićevu. Da mi riješimo taj jumbo kar. Ne znam ti kaj treba tamo od papira. Kako ja znam, ne. Ne. Za sad, nikad mi nije trebalo za prijavu, osim ako sad ne budu srali da treba nešto zato što se kasno prijavljaju. Dobro. A normalno ću doći kao što je da se prijavljujem ono, normalno na vrijeme. Ako bude tražila, onda ćemo, ne znam, ono će u stop strkati. Onda ćeš vidjeti. Odveste crkvu Boga, molim. Da. Eto, ljudiki, ja izvadio. Krv, mislim, meni supruga vadi skoro svaki dan krv na slamku, pa eto, mogla mi ona izdat nalaz. Jel, draga? Aj, što ti li izdaj? Jel istinu pričam? Ne pričaš. To. Pa stalno se deriš na meni. Kao na pokusnu skunići. A vedi, suno, kaj sam. Hoćemo plakat, hoćemo, ajde, idemo. Budemo plakali kad bude i ove počinje. Hoćemo svi. Da. Znaš kaj, mogli bi proglasiti dan plakanja, svi da plaćemo. I, to je baš bilo dobro. Da plaćemo svi. Da imamo šeficu, da li plavimo poslije... Svog, poslije tvoje Klovićeve. No ništa, doma. Znači već nijemo biti. Ne, ne idemo da imamo to malo na hranu. Aha, da, možemo. Usput. Otiš po hranu. I... To je to. Aj, oj, nisam uzela kolica. Pa dobro, uzmeš koliko. To ti stane i dole u bunker. Pa dobro. Bunker je prazan. Dobro. Onda jedno... Ha. 5, na sad ćemo uzeti 5, pa ćemo onda vidjeti. Jer ovo sam novu tek jučer otvorila, tako da... Tek jučer, hajde. Tako da nema šta sad boja da ćemo... Da će danas ostati bez jela. Da danas sve te preko se trebujemo. A dobro, to njemu drži. Ma on je dobar dok nije u kući. A ne znam. Jesi vidio kako je sad bio dobar i dok smo... Au. Pa au, nemoj ti meni au. Nisi ti mačka. Ti jesi? Au, au. Valjda pas. Za neke ono su tu. Stavite. Nisam da sam bila zakvačila po stupu pa mi je bolilo. Da. Pa ne znam šta da ti ja kažem svojom kućom, evo. Mali je prostor, evo. Biću iskren, mali, jako mali. To je manje od mog stana, prosto. Manje. I to su svi neki stupi zavoj, ona vrata ti idu kroz sobu skoro, od kuhinu. I da moraš mu uletit hitno, prvo moraš razbit vrata, ona. Ne znam ko je to konstruirao i kakav je im je to. A tako se nekak zgradilo, to nije niko. Ali kužiš, ta vrata su ti veliki minus, to treba metnuti klizno vrata da je u kući. Samo onaj zid iskoristi i metnuti klizno vrata. Neko će se nabubati sa vrata. Pa znam. Ja, to je... Tak, tak je.
tako da jednostavno ne. Joj, mene, joj. Onda onaj WC, mali nikakav ono, jedva se okrenuć. Malo deblji čovjek ne bi mogao ući u WC. Ne bi mogao doći do WC šolje. Ne, pa ja sam ti rekla, meni je samo zadržavala mama u toj kući. Ja bi bila odselila, pa dobro, da sam mogla... ćemo mi, jebno. I to dalje malo od Zagreba, jer Zagreb je sad urban i tu je toka živčunoća nabijeno. Nervoza je, kušć. Ja di god dođem, ja kad sam bio u Plitvicama, tri dana bio sam super. Dođem u Crikvenicu, bio sam super. Manji ljudi, manja sredina, manje sve ti uživaš. Kad se sjetim kako smo u kući imali, u toj kući nikad nije, u toj kući nikad nije. Znači, nikad nisam bila od onih ljudi koji bi išli po diskačima, po ovom, po tamo. Ma dobro, sad diskači s tim tamo, ali kažem ti. Ne, ne, kažem. U toj kući nikad nije bilo pozitivno. U toj kući je samo negativno. Koji onaj susjed u nas, pa on se prijeti. Pa je on tebe napolniti. Pa ovo, pa ono. Ne znam. Eto, ljudi, sad ćete vidjeti čemu vam ja pričam dalje. Naša druga postaja je ovo. Sad ćete vidjeti. Samo sekunda. Evo ga, ljudeki. Tu mi ulazimo. To je HZZO Klovićeva. Goga mora riješiti svoju papirologiju, pa se mi vidimo u idućem videu. A do tada vidimo se. Eto. Dragi naši, komplikacije su HZZO. Nastale, jer se nisam promislično javila na vrijeme i izgubila sam osnovno osiguranje, da. Zdravstveno, koje je inače država, na tere države ide. Da. E sada? Sada moramo javnom bilježniku ići, moramo ići na ovaj, da bi se to sve skupa riješilo, moramo davati izjave, moramo ići na ovaj mirovinsko, za meni za staž opet i sve skupa komplikacije nastale. A možda bi mogli preko e-građanina izvaditi. Za staž. Za staž. Ja sam pomislao na čeke malo. Da ću ovoga... Da li može preko e-građanina? Ako može preko e-građanina, možda samo onda lako ovoga... To doma. Izvadimo, isprintamo i negdje, ili nekako... Ma dobro, isprintit ćemo svakako daleko. Ne znam šta bi reći da se to tako. To sam ti bio odmah rekao, to je bijela njiška koju ti pričaš, to ti nije besplatno, to se sve neko refundira, tako i ovo. Ali daj se mi obavit, nisi postavljeno. Nema nigdje niko te obavit.
Tim uko moja pređe. Je. Iskreno gledajući na stvari, da. Sad juri to gdje. Znam gdje je nešto uvijek. Znam se da radi tam nešto. Mislim da radi ovaj. Ili njedin sin, njegova mama je otišla u mirovinu, to znam. Ali, gdje radi sin? E, dragi Bože. Dobro, uopće šta je bilo? Zašto mi nismo na vrijeme išli? Jer smo razgovarali da ćemo na vrijeme ići. Da, znam da smo razgovarali. I šta se onda spetalo? Znam da smo mi malo vodili oko onog vikenda za što? Da, da. To i... Da. I onda smo imali, šta smo imali oko kuće, nekakvih problema i svašta nešto i... On je već gledan. Ništa ići će u baku gotovo. Da vidimo kod javnog bude. Da. Ništa nuž. Sada ni vata i sve. Da ćeš ti. E, samo da oni tu. Imaju kartice, jer se mora otići na kulturinu. Aaaa, otići na kulturinu. No, ne imaju kartice. Ne znam, nisam već bio da... Oni ne znam koliko bi imaju to pošto. Vratimo tu do Zagreba, što da imaš 20 eura, pa ne bi izjela toliko košta. Ima što bi rekao više. Pa ne znam. Ajde, idemo tu pa na Zagreba, što i tako moramo ići do ovo. To je država, ono kompleks. Toliko imaš nameta, da to svijet ne bi bilo. Stvarno, kad čovjek gleda za koje mi vrati živiti. Gdje li imamo? Vidim 20 eura, mislim da bi bilo dosta. To je odličan papir. Ima nema dobro. Eto vidite, mala pauza pa se vi molim. A ovo ću da. Eto, ljudi, opet. Eto, brzo smo završili u banci, nije bilo gužve. Na bankomatu. Eto, eto. Eto, no, kod javno, vidim se to. Problema. Jednostavno ne znam. Ne znam sad što ti se rekao. I onda se tako ponašaju, oni niti obavijesti, niti ništa. Apsolutno ništa.
No ja mislim da sad cijeli sustav plaća. Da je to već sad, da je to sve sad privatizacija stiga. Da je gotovo sa državnim bolnicama. To se sad sve redovno plaća. Ako ćeš imat para, lijeći ćeš te. Ako nećeš imat crkvu, ćeš bacit će te u zajedničku grobnicu i zbogu. I to će biti tako. I to je ta naša država i to je tako naša politika i možeš se ti sličiti. Više niko ne ceni malog čovjeka. Niko više. Sad ćemo tu krenuti u ovu ulicu. Ne znam šta bi čovjek rekao više. Eto vidite, mi idemo javnom bilježniku. Pa ćemo vidjeti šta dalje. Ugotovo. Eto vidjeti, tu smo, ne vidimo rade. A mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Danas je 9.6. i od 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane, mapuću se njema. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videe, ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pobjedić.